Ajde, idemo dalje. Idemo dalje, ima još. Ima još. Ja, pa... E, ovo je sad pravljena terasica pre mjeseca. Ja, Bože moj. E, sad, tu su bile ove pločice. Ja sam ovo imala ranije, a i dala mi jedna posle jela dobra kafa, svako može, prava slava. Bravo. E, i ja to nisam imala nigde da stavim. Ranije čuvala sam ga i nisam imala gde. I sad mi je dobro došlo ta terasica sa ove strane. Evo i s ove strane, sve sam to stavila. Kad ste ovo sve radili? Sedite... Pa, kao devojčica. Da. To, šta i pevušite. Da, i pevušim pa nego. Dobro. Sad idemo. Ovde se otvaraju carska vrata. Pa gde ručate, gde spavate, sve ste... Pa gledajte koliko sobe, gde spavamo, gde ručamo. Svaka čast. Ova vrata su originalna. Da. Ovo je korito pera gde se kupa 80 i koliko godina. Svaka čast. Ovo su kolica, ovo su moje dve device. To sad moja pravnuka kad dođe i kad je uzme, ona samo ljubi. Ovo je perin bešik. To je ono starinsko. Šta je to? Bešik, ono što su se deca ljuljala. A, bravo. I meni je to sve krva dala i ja to čuvam. Krevetić? Krevetić, da. Tu... A šešir? Kamo stavite šešir? Šešir da je moj, ali ja ne sramota me, ne možem. Što? Ne volim da nosim šešir. Ja, baš lepo. E, ovo sam babu pravila i babu i dedu, ovo je od lutke baba napravljena. Bravo. E sad vam kažem, ja sam zamišljala, ovo su moji mama i tata. Ovo su njegovi mama i tata. Bravo. I kad ustanem, ja, samo što moja mama nije mogla da nosi tu nošnju, jer ona je Ruskinja, ali ja je zamišljam sad kao... Ma vi ste... E, ovaj. Onda sad ove figurice. Ovo drvo sam našla, meni je bilo interesantno. I u njemu videli nešto? Uzela ga. Evo i ovde ima pegle. Pegla, bravo. Ima ono zvonce što se... To je super, da. Ovo... Nove godine, što je meni je to ličilo na zmicu. Super, da. I kao, hoće da pojede nešto, šta ja znam. Ovo sam našla kod kolege neka, kao neka stona lampica, ja našla nešto ovo i ja ne znam na što liči. Ovo sam isto od kolege jednog uzela, on mi je dao. I sad ovo drvce, to je pera i seko gižicu. Aha. Gižica se zna šta je. I sad ja, kad mi je to drvo dao, ja sam ovde videla okce i videla zmiju. Svaka čast. Tačno se vidi okci. Jeste. Kad se ovo pogleda odavde, kad pogledate. Evo ga i puž. Ovo liči na majmuna. Evo mu okice, usta i drži puža. E, jer to ste, je moje. Vi ste čudo, vi ste fenomen. Ovo sam zamišljala kao da je Marsovac, oči, ovo. Samo mu antena pala. Nema mu je antena pala i nema veze. Da. Tako da su... I onda to su te... onako kao ja što vidim. Ovde je cveće, ježići, cveće, šta je ovo? I dalje. To sam iz Niške banje uzela, ne znam kako se zove. Da. Cveće, lepo. Važno da je lepo. Onda, ovo su sitnice, ono bokalče nisam mogla da odnesem, tamo da odnesem gde je. Da. Ovamo dole isto cveće. Nije valjda da ima još. Uf. Uf.